Pozdrav svima ljudi, danas ćemo igrati Clash of Clans i nadam se da vam se svideo intro na početku klipa. Tako će sad biti u svakom klipu, nadam se. I kao što vidite, bolji je kvalitet klipa nego što je bio ikada pre. Jer sam sve popravio, malo sam telefon ubrzao i tako to. Sad mi idemo u napad. A kada ja nađem nekog protivnika, ja ću naravno opet početi snimak. I evo, našli smo protivnika, nije nešto lot, ali ok je. Ok, ovdje je izašao jedan Hayden Tesla, ali nema tu nikakvih problema. Archeri to sve odrade kako spada. I nema vi ništa tu da se brinete. Ovo je odlično postavljeno, svaka mu čast. Sviđa mi se. Samo što je loše što stavio TH napolje. Inače bi mu formacija bila za peticu. Dosta sam ja moje selo poboljšao od pre. Ne dosta, nego puno dosta. Ajde još da probamo malo više da osvojimo. Evo ovako da ne stigne svuda mortar. Tako. Treba mi što više golda zbog ograde. Jer hoću ogradu da upgradeam. Dobro. To je to. Meni je stiglo neko obaveštenje, dobro. Inače, ako hoćete mogu da snimam i Top 11, Football Manager, da vidite moj tim i tako to. I ništa ljudi, nadam se da vam se svideo ovaj klip. I to je to. Vidite moje selo, malo sam vam sad pokazivao. I eto. Ovdje imamo 4 Hog Ridera. Ove su mi neki na level 7. I to mi dosta pomaže. 2 topa ova isto na level 7. Ovaj sad ide na level 7. Vidite ovdje unutra. Imam dijamantske ograde nešto. I ovdje ću sad ove pare da uzmem. I onda još da upgradeam ogradu. Onda ću da, kad mi se ovaj top završi, onda ću staviti ovaj Archer Tower. Vidite, treba mu dan. Evo, možemo uraditi par ograde. Uglavnom, ovdje me napadaju. Tu postavljaju svoju vojsku uvek tu. Upgradeovali smo par ograda. I ništa ljudi. To je bilo to, vidimo se i pozdrav. Ograda. I ništa ljudi. To je bilo to, vidimo se i pozdrav.